Šta god da činite, budite totalni. Učenik. Ošo, govorili ste nam o totalnom predavanju majstoru, ali naši nam umovi često kažu da ne sledimo instrukcije doslovno i to otprilike ovako. Majstor ne zna da se situacija promenila ili majstor nije shvatio koje su to praktična uslovljavanja kod nas na zapadu. Moramo li da sledimo majstora sasvim doslovno, da sledimo sve što nam on savjetuje ili da povremeno koristimo svoju razboritost? Ošo. Morate slediti ili potpuno ili uopšte ne slediti. Nikakav kompromis tu ne sme da se stvara, jer sve ono što je učinjeno s pola srca neće biti samo beskorisno, već i štetno. Sve što je polovično rascepljuje vas, to je ta šteta. Morate ostati u nepodeljenom jedinstvu. Dakle, ili ćete se predati totalno, a tada nema potrebe ni za kakvim umovanjem s vaše strane, tada sledite slepo. Ja naglašavam reč slepo, kao da nemate oči. Vodi vas neko ko ih ima. Tada ćete ostati nepodeljeno jedinstvo i kroz tu nepodeljenost, kroz tu integrisanost, vi ćete rasti. Ili, ako vi osjećate da je to za vas nemoguće i da se to ne može učiniti, tada uopšte ne sledite. Tada sledite sebe u potpunosti, tada ćete također ostati nepodeljeni. Ostati nepodeljen je kraj, to je cilj, i obe će stvari dati najviši rast. Ako možete biti sami, bez majstora, ako možete slediti sobstvenu svest gde god da vas ona vodi, rezultat će biti isti. Dakle, sve to zavisi od vas. Ali um vam kaže, sledi majstora i sebe. Um kaže, sledi majstora, ali misli o tome. Sledi ga samo u onim stvarima za koje ti držiš da su ispravne. Ali gde je tada sleđenje? Gde je predanost? Ako ste vi sudija i ako vi odlučujete šta je ispravno, a šta nije, pa gde je onda predanost? Gde je onda poverenje? Tada vam je bolje da sledite svoju sopstvenu svest. Ali ne varajte. Sledit ćete sebe, a misliti da sledite majstora. Ako ste odlučujući faktor, ako vi birate, ako vi nešto odbacujete, a nešto prihvatate, onda vi sledite sebe. Ali vi unutar sebe možete stvoriti impresiju kako vi ipak sledite majstora. I tada ništa iz svega toga neće proisteći. Nećete rasti jer se kroz samo zavaravanje napredovati ne može. A vi ćete kroz sve to biti u sve većoj zbrci, jer ako vi odlučujete koju ćete majstorovu instrukciju poslušati, a koju ne, stvorit ćete u sebi savršen haos, zbog toga što je majstorovo vojstvo organsko jedinstvo. Svaka je instrukcija u odnosu sa drugom. To je kompaktna celina. Ne možete nešto odbijati, a nešto slediti, a ako to ipak činite, ubrzo ćete postati ruševina, razbijeni brod. Čak i ako se najmanja stvar odbije, celina je narušena. Vi uopšte ne znate koliko su sve te stvari povezane. I zato je ova moja sugestija namenjena svima vama. Ostanite u jednini, nemojte se cepati, odlučite. Ako već vi odlučujete, onda bar odlučite, ja ću slediti samo sebe. I tada ne izigravajte predanost, tada za predanost nema ni potrebe. Već skoro pola stoljeća Krišnamurti samo to ponavlja, ne sledi. Ljudi mogu da dostignu vrh i bez vodiča. Iako je takav put vrlo dug i naporan, jer tada niste spremni da prihvatite nikakvu pomoć, nikakvo vođstvo sa strane, nikakvo vođstvo koje je moguće i koje može otkloniti nebrojene, bespotrebne teškoće na putu.
To je ono što Krišna Murti ponavlja. Niko vam ne može pomoći, a to je problem uma. Um može da prihvati to. Ne sledi nikoga, ali ne zato što on nešto razume, već zato što je ego orijentisan, a ego ne želi da bude vođen od strane bilo koga. Niko nikog ne želi da sledi. Duboko dole, u svima je ego. I zato se oko Krišnamurtije svi egoisti brzo sjate. Oni su protiv samozavaravanja. Oni misle da ne prate nikoga samo zato što su shvatili svu ništavnost praćenja, da su shvatili da oni sami mogu da proputuju čitav spiritualni put, da su shvatili kako nikakva pomoć nije moguća sa strane, da su shvatili kako moraju sami koračati stazom napretka. Oni misle da su nešto razumeli, ali to nije realna stvar. To je samo zavaravanje. Pa opet, oni slušaju Krišnamurtija. Godinama su s njim. Pa ako zaista nikakva pomoć nije moguća sa strane, zašto stalno vući Krišnamurtija za rukav? Ako vas zaista niko ne može voditi, u čemu je smisao slušanja Krišnamurtija ponovo i ponovo? Zaista, besmisleno. Pa čak i taj stav, ne možete sami napredovati putem, nije vaše saznanje. Krišnamurti je to saznao. Duboko dole, on je postao vaš majstor, a na površini vi i dalje kličete, ja sledim samo sebe. To je samozavaravanje. Ista se stvar može dogoditi i na drugoj strani. Dolazite kod mene, mislite da ste predani, a i dalje nastavljate da birate. Ako kažem nešto što vam odgovara, mislim što egu odgovara, vi sledite. Ako kažem nešto što vašem egu ne odgovara, vi počnete da racionalizujete, možda ovo nije za mene. Stoga i osjećate da ste se polovično predali i da se polovično držite sopstvenih odluka. Ljudi oko Krišnamurtije misle da ne prate nikog, a ipak njega samog prate. Svi vi oko mene mislite da me sledite, a opet nije tako. Um je uvek prevarant. Bili vi sa mnom ili sa Krišnamurtijem, um vas može obmanjivati. Budite budni. Kažem vam, vi možete stići do cilja i bez vođstva, ali put će biti vrlo, vrlo dug. Takav biti mora. Ali ipak, možete doći do kraja sami. Mnogi su to uspeli. To nije nemoguće. Ja sam također došao do cilja bez sleđenja. Ali, zapamtite ovo, taj samotni put ne sme biti proizvod ega. Inače, nećete dostići bukvalno ništa. Majstor ili ne, majstor, to nije suština stvari. Osnovna stvar je ego, vaš ego. Bez ega ostvarit ćete sve i kroz samoću. Sa egom nećete ostvariti ništa, makar sledili Budu. Ili sledite totalno, ili totalno ne sledite, ali budite totalni. Na vama je da odlučite. Ostanite nepodeljeni unutar uma i pogledajte dobro u svoju dušu. Budite svesni šta iznutra činite. Ako se predajete, onda se predajte totalno. Sećam se, to se dogodilo sa grupom koju je vodio Gurdžijev. On je radio sa nekoliko učenika. Apsolutna predanost je bila potrebna i Gurdžijev im je rekao da slede svaku njegovu reč. Pomagao im je da praktikuju određene vežbe. On ih je nazivao stop vežbe. Morali ste da stanete ma šta u tom trenutku radili kad on kaže stop. Šetate se, jedna noga vam je iznad zemlje i kad Gurdžijev kaže stop, vi morate automatski da stanete. Pričate i usta su vam otvorena, on kaže stop i vi prestajete sa svakom pričom istog sekunda, čak ne smete ni usta zatvoriti.
Vi ništa ne smete menjati naknadno, ne smete ulepšavati svoju pozu, položaj u kome ste se zatekli, zbog toga što bi to bila prevara, a njome ne varate nikog drugog do sebe. Jednog dana, odjednom, izjutra, dok su ljudi radili neke svoje vežbe van kampa i dok je nekolicina prelazila preko kanala bez vode, Gurdžijev je rekao stop i ljudi su stali. Četvoro ih je bilo, kanal je bio suv, te su se oni zaustavili. No iznenada, potpuno neočekivano, neko je pustio vodu i ona je velikom brzinom počela da raste. Ljudi su počeli da misle, šta da radimo? Jer Gurdžijev je bio u šatoru, nije znao da su se ljudi zatekli u kanalu i da voda nadolazi. I oni su čekali, jer um je u stanju da čeka do posljednjeg trenutka. Kada im je voda doprla do vrata, jedan od njih je iskočio napolje i uzviknuo. Ovo je već previše. Gurdžijev ne zna šta radi. Voda se dizala sve više i više, još dvojica su iskočila kad im je voda dotakla nos, jer su mislili da će se utopiti ako ostanu makar i sekund duže u kanalu. Vi biste učinili isto, jer se smrt opasno približila, a majstor je daleko, u šatoru i nema pojma šta se dešava. Samo je jedan ostao. Voda mu je prošla preko glave, a on je i dalje nepomično stajao. Tada je Gurdžijev izletao iz šatora i munjevitom ga brzinom izneo iz kanala. Čovjek je bio nesvešćen. Morali su da mu ispumpavaju vodu iz tela. Bio je na samoj ivici smrti. Kada je otvorio oči, bio je to neki sasvim drugi čovjek. Onaj stari je zaista umro. Bila je to istinska transformacija. Čovjek je bio iz korena drugačiji. Šta se je desilo tom čovjeku kad ga je smrt obgrlila? Prihvatio je majstora u potpunosti. Napustio je svoj um i sve njegove racionalizacije. Napustio je svu žudnju za životom. Napustio je svu potrebu za opstankom, rekao je. Kad je majstor rekao stop i ja sam stao i sad mi ništa ne može pomeriti. Mora da mu je bilo vrlo, vrlo teško, gotovo nepodnošljivo. Ali kad učinite nemoguće, vi ste transformisani. Čak i kada je bio skoro mrtav, nije dopustio da mu um bude uključen. Smrt je nastupila i on je bio spreman da je prihvati, mnogo više nego um. Nikada više nije mogao biti onaj stari. Niko nikada više nije mogao naslutiti u njemu onog starog čovjeka i tada su ona trojica shvatila kakvu su sjajnu priliku propustili. Takvo je totalno predavanje. To nije pitanje da li će se ono pojaviti ili ne u vašem umu i da li će um reći da ili ne. Kada se predate, vi ste predali sve mogućnosti za ne. Kakva god da je situacija, vi nećete reći ne. Predavanje znači totalno da. Teško. Zbog toga je transformacija teška, nije lako. Zbog toga spiritualno rođenje nije lako. Ali ja ne kažem da vi ne možete sami doći do vrha. Možete i sami, i sa majstorom, i u grupi. Sve su mogućnosti otvorene. Ja nisam ni za, ni protiv. Na vama je da odlučite, a vi odlučite bez samozavaravanja. I zapamtite, to nije pitanje istoka i zapada. Um je duboko dole, sasvim isti. Istočno i zapadno, razlika postoji samo na površini, kulturne, rasne impresije, ali samo na površini. Nije bitno odakle ste. Predajte se ili ostanite potpuno sami, a cilj može biti ostvaren kroz oba puta, no samo ako je čovjek potpuno u njima. Sam Buda je postao prosvjetljen. Sljedeći Budu, mnogi mogu postati prosvjetljeni. Ja ne kažem kao Krišnamurti, ovo je jedini put. Ja ne kažem kao Meher Baba, ovo je jedini put.
Ja dobro znam zašto oni to kažu da bi vam pomogli, jer jednom kad postanete svesni da i ono drugo može biti put također, u vama počinje zbrka. Počinjete da se kolebate, ponekad pomislite ovo, a ponekad mislite ono. Zato majstori govore, ovo je jedini put, samo da vam um ne bi bio u zbrci. Inače, put suprotan vašem će vas također privlačiti, a vi ćete onda početi da menjate tačku gledišta. Ali, ja kažem, postoje dva puta. Zašto? Zato što je taj proglas, ovo je jedini put, odavno zastareo. Čuli ste ga toliko puta. On je postao mrtav kliše. Sad to više ne pomaže. Taj se metod koristi u prošlosti, no on danas ne može pomoći zbog toga što je sada cela planeta samo jedno globalno selo i sve su religije poznate svim drugim religijama i svi su putevi bar donekle poznati. Sada je čovečanstvo upoznato sa svim putevima i svim mogućnostima. U prošlosti ljudi su znali samo za jedan put, onaj u kome su rođeni. I dobro je naglašavati da je to jedini put, da bi njihovi umovi stekli veru, poverenje. Ali danas je situacija drugačija. Hindusi čitaju Kuran, hrišćani dolaze u Indiji da bi našli gurua. Muslimani su svesni Veda, Upanišada, Bhagavad Gita. Svi su putevi postali poznati. Mnogo je zbrke i kogod da kaže ovo je jedini put, neće mnogo pomoći, jer ste vi danas svesni postojanja drugih, pa čak i protivrečnih puteva. Vi danas znate da su ljudi dosegli cilj i kroz druge puteve i da ih i danas dostižu. Dakle, ja ne naglašavam ni jedan put. Možete uzeti moju pomoć ako se predajete. Možete uzeti moju pomoć ako ste izabrali samoću. Ali morate biti načisto šta hoćete. Ako ste izabrali put predanosti, onda me sledite totalno. A ako ste izabrali sopstveni put, onda odlučite. Mogu vam biti prijatelj na putu. Tad nema potrebe da vam bude majstor. Mogu biti samo prijatelj na putu. Ili čak ni to. Ne, čak ni prijatelj. Vi tražite i sretnete nekog potpuno nepoznatog čovjeka, stranca, i pitate ga, gdje je reka? Koji put vodi do reke? I kad vam on kaže, vi mu se zahvalite i krenete. Ja mogu biti samo stranac. Nema potrebe ni prijatelj da budem, jer se i za prijatelja možete vezati. Možete jednostavno uzeti moju pomoć, ona je bezuslovna. Ja ne kažem, radite to, tad će vam pomoći. Ja ne kažem, predajte se, samo ću vam tad pomoći. Ali, ovo moram da kažem. Činite šta god hoćete, ali činite totalno. Ako ste totalni, preobražaj je blizu. Ako ste podeljeni, gotovo da je nemoguće.